Srbija je kuća za sve svoje građane, bez obzira na njihovo nacionalno poreklo, versko opredeljenje i lični identitet. Zato će se država Srbija sa uvažavanjem i poštovanjem odnositi prema svim svojim građanima podjednako i obezbedit će da svako ostvaruje svoje ustavom zajamčena prava. Ali i ona očekuje da svi njeni građani takođe poštuju svoju domovinu Srbiju i da se odustane od svakog huškanja na nasilje. Država Srbija neće tolerisati ni pretnje nasiljem, niti nasilje kojim se ugrožava bilo koja institucija ili državni organ. Državni organi Republike Srbije će na svako nasilje i ugrožavanje osnovnih ljudskih i demokratskih prava reagovati u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima i toga svako treba da bude svestan.